Član kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević, saopštila je da je taj štab danas doneo odluku da na području grada Beograda od sutra od 6 sati ujutru bude obavezno nošenje maski. Kisić-Tepavčević je nakon sastanka kriznog štaba istakla da će nošenje maski biti obavezno ne samo u prevozu, već i u svim zatvorenim prostorima, kao i fizička distanca od najmanje jednog metra. To ne moraju da budu hiruške maske, to mogu da budu i nehiruške, to mogu da budu i pamučne maske koje sami šijemo. Znači, bilo koja mehanička zaštita je moguće da se nosi, tako da takođe apelujemo da i druge mere prevencije opšte da se poštuju, to je fizička distanca od najmanje jednog metra, kao i redovno pranje ruku. Znači, to su sada mere koje će da budu obavezne. Prema njenim rečima, lokalne samouprave u pogođenim mestima doneli su odgovarajuće odluke. Prati se situacija u svim delovima zemlje i krizni štab dobija izveštaje iz časa u čas. Takođe, Kisić-Tepavčević je precizirala da za sada nisu planirane bilo kakve sankcije, ali da se i kaznene mere mogu očekivati ukoliko mere zaštite ne budu široko prihvaćene i poštovane, izrazivši nadu da će i studenti poštovati striktne preporuke. Koliko je nošenje maski važno za sprečavanje prenošenja virusa, zamenica direktora Instituta Batut ilustrovala je sledećim podatkom. Ukoliko dve osobe od koje je jedan nosilac infekcije, ukoliko ni jedna ne nosi masku, verovatnoće da ćemo da se zarazimo jeste 70%. Ukoliko jedna osoba nosi masku, a druga ne, verovatnoća zaražavanja je 5%. A ukoliko obe osobe, znači i rezervoar zaraze i osoba koja je osetljiva, ako obe nose masku, verovatnoća je manja od 1%. Znači, to je apsolutno nešto što je pokazano kroz ovih sve mesece koje znamo za ovaj virus, da je i te kako efikasno. Ona je napomenula da nije doneta odluka o ograničavanju rada ugostiteljskih objekata, ali da mora da se ispoštuje mera da se sve vreme u zatvorenom prostoru nosi maska.